Trebam sredenovu malo. Dobar dan. Dobar dan, kažem će vam sredenovu malo. Pa kako će nam srede mene tu za Minju i za malo? Dobro se, dođe kod tebe. A čekaj, znaš šta? Eli ste vi za putevi tu? Nisam ja za putevi. Pa šta? Ja sam novinar i snimam šta se radi. I ne rešavam šta? Tuđe probleme. Ne rešavaš? Ne. Rekao da ja mislim od njih. Ne. Mislim. Znaš šta, nas sad dolaze do ovaj stop, a ja sam tu vas u Terozu. To mi... razgovarate s njima, ovi što rade. Teko li? Da. E pa dobro, ja mislim ti si od ovih. Nisam ja. Da snimaš za to. Nisam. Da pričakam tu da